Vest o objavljivanju tendera za izbor izvođača radova na gasovodu Niš-Dimitrovgrad, kojim su Evropska unija i Srbija napravile prvi korak ka realizaciji velikog infrastrukturnog projekta koji će značajno povećati količinu gasa koji se isporučuje domaćinstvima u Srbiji, obradovala je gradsku toplanu koja je još početkom prošle godine kao primarni energent počela da koristi komprimovani gas. Bratislav Ćirić, direktor ovog javnog preduzeća za televiziju Pirot, kaže da će direktna veza sa gasovodom mnogo značiti Pirotu. To je dobra vest i za grad Pirot i za privredu Pirota, na kraju krajeva i za gradsku toplanu Pirot. Vi znate da smo početkom prošle godine krenuli sa komprimovanim prirodnim gasom kao energentom u gradskoj toplani Pirot, znači prilagodili smo kompletnu instalaciju, kompletna postrojenja za korišćenje gasa. Mi željno očekujemo i nadamo se da će to što pre da bude, da prođe ta interkonekcija i da se mi kao gradska toplana priključimo na taj gasovod. Kažem opet, mi smo potpuno spremni, celokupna naša instalacija i postrojenja su prilagođeni tome, tako da kada bi bude prošao gasovod, mi ćemo svakako se priključiti na njega i koristit ćemo gas. Gasna interkonekcija smanjuje troškove toplani na dopremanju gasa koji koristi, kaže Ćirić, i dodaje da se nada da se cena gasa na tržištu neće menjati. Nećemo imati troškove dopremanja gasa, iznajmljivanje ovih trejlera u kojima se sada nalazi taj komprimovani prirodni gas. Vidjet ćemo kako će se cena gasa kretati u narednom periodu i u periodu kada taj gasovod bude završen, kakva će cena gasa biti. Što se tiče gasa, od prošle godine imamo blago smanjenje cene gasa, međutim, evo, ja i pratim te neke, da kažem, svetske trendove, vidi se da polako i nafta i sva ta berzanska roba polako imaju povećanje cene. To se još uvek ne odražava na gas koji mi koristimo. Koliko ja znam, treba par meseci dok se taj efekat ne prenese na nas koji koristimo taj gas. Za sada je stabilno, za sada imamo sve indicije da ćemo do kraja grejne sezone zadržati ove cene i mislim da je to jedna dobra vest i mi ćemo se truditi da čak i pri povećanju cene energenta dok god možemo smanjivati naše troškove kako bi ostali na ovim cenama koje sada koristimo. Planirani kapacitet gasovoda koji će povezati Niš i Sofiju omogućit će transfer od 1,8 milijardi kubnih metara gasa godišnje. Očekuje se da gasovod počne da se gradi tokom ove, a da se izgradnja završi 2023. godine. Projekat će biti finansiran bespovratnim sredstvima iz IPA fonda Evropske unije u iznosu od 49,6 miliona evra. Realizacija projekta finansira se iz kredita Evropske investicione banke sa 25 miliona evra. Uskoro se očekuje i potpisivanje ugovora.